Večeras slušajte. Radio teatar. Družina Dardaneli. Poljubac leptirice. Srbija pred kraj nekog drugačijeg 19. veka. U zemlji pošteđenoj tragičnih prevrata i iscrpljujućih ratova vlada zlatno doba. Beograđani uživaju u novom uređenju centra grada po zamisli čuvenog belgijskog arhitekte Šambona i slobodno se voze od Kalemegdana do austro-ugarskog Gardoša vazdušnim tramvajem, a na sve strane niču velelepne zgrade i hramovi. Ipak i dalje najviše vole da se zguraju u zadimljenim kafanama i bistre politiku uz gorku kafu i ljutu rakiju. Najčuvenija je kafana Dardaneli, legendarno bojemsko stecište koje se bori za prostor sa naprednim građevinama jednog novog Beograda. U zadnjoj sobi kafane Dardaneli, u oblaku dima, naš junak Vukašin Katić nestrpljivo čeka družinu koju mu upravo dovodi Ćira, čuveni šanker kafane. Kasnite! Zadrža nas matori Kaurin ovaj ovde. Malo sam tvrd na ušima, šta reče Turčine? To što si čuo, barabuje! A kome ti barabuje? Kaj mi to znaš, kaj mi? Kaj mi kao barabuje? Dosta! Dosta! Nisam vas sazvao da se bijete, nego da vidimo šta nam je činiti. Teška nesreća se sprema ovoj našoj maloj, slobodarskoj državi. Teška. Lako može da dođe do velikog rata. Velike sile se spremaju, a vi se bijete među sobom. Zadatak svih vas i mene, kao specijalnog vladinog poverenika, jeste da to sprečimo. Upravo zbog toga je i osnovana služba, čiji ste odnedavno i vi članovi. Mene svi znate. Uostalom, ja sam vas i okupio. Sada je red da se i međusobno upoznate. Najpre, Hajduk Stanko, heroj nebrojanih bitaka za Srbiju. Aj sam! O, ali je heroj. Tišina tamo. Uz njega, Koštana, obdarena očiglednim čarima i tajanstvenim veštinama. A, zadovoljstvo je moje. Grof Vronski je naša veza sa majčicom Rusijom. Čast je imati vas našim. Na usluzi uvek. Zatim, slavni efendija Karađoz. Čija će glava moj nož krasiti? Jo, bacit ću te pod ključ, na 1000 godina će da te bacit pod ključ. Dođi, ja sam za razbacivanje rastor. Ljudi, rekao sam dosta. Dosta! Dosta! Rekao sam dosta. Šta god neki od vas mislili o njegovom poreklu i veri, Karađoz je već više puta pokazao svoju odanost Srbiji. Ajde, recimo da imamo zajedničke neprijatelje. U redu. Čekajte, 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 fali mi. A, tu si, znao sam da ćeš se ti već i sam snaći, da ćeš ući. Predanje je tačno, samo je trebalo da te pozovem. Šta priča, ljudi? O kome je gospodin Katić priča? O našem prijatelju, o kome ste možda već nešto čuli, ili makar o njegovoj sorti. Priđi, Savo, priđi, pokaži se. Dobro večer. Dakle, dame i gospodo, predstavljam vam Savu Savanovića. Boga mi, ja sam čuo za priče o vampirima, ali kakav je ovo jadni demon? Pa on je živi leš! Pa šta je ovo, ljudi? Pa ne razumem šta je on. Akrep, kost i koža, hodajući mrtvac, beda od vampira, izgladneli mučenik, šta je ovo? Onesposobio je on tuce vojnika dok ga nismo uhvatili. Dugo nije jeo, zato tako izgledali. U njemu se krije veliki junak. Kojega onda đavo sprečava da i nas ne onesposobi? Ne brinite, Sava će nam biti poslušan. Bar neko vreme. Pogledajte, ljudi, pogledajte! Penje se u plafonu kao palo! Pogledajte! Bojite se, Vronski, a? Nikako, samo...
Mislim, da. Samo zaklanjam i svetlo da vidim vašu divnu figuru. O, rekla bih da joj dodaje taman dovoljno mraka. Da, da. Vukašine, kako rekao ste da se zove ovo divno mračno stvorenje? Sava Savanović. O, Bože moj! Kakvo gadno stvorenje. Videli ste da je smršao i da je slab, ali ne brinite, ja ću držati pod kontrolom njegovu vampirsku glad. Za sada jede samo bubica, a kako se bude pokazivao i hrana će mu biti jača. Savo! Aha, u redu je, Savo! Možeš da siđeš s plafona. Ajde, Savo, ajde. Jao! Ne meni na glavu! Jao! Pa smerite se, smerite se, Vronski. Pa budite muško. A sada, dame i gospodo, da vam predstavim i posljednjeg člana naše družine. Pa kako je sad ovo beštija? Je li ovo jačavac? Da, on je izbeglica iz Bosne. Pobegao je od austrijskog suda. Tamo su ga osudili na 20 godina u Zenici. Lukav je i koristan. Tek ćete videti koliko. Dobro, a hoćete li nam najzad reći zašto smo mi ovde? Pa da nismo možda uhapšeni. Ne. Gospodo, svako od vas je izuzetan i zbog nečega dužan Srbiji. Okupljeni ste da sprečite strane sile da ukradu i zloupotrebe nešto čega u Srbiji imamo. Petljaju se sa silama koje ne poznaju i koje mogu da unište i njih same i ceo svet kakav znamo. Šta vi to u Srbiji imate? Mislim, šem svinja. Oštre sablje. Pa kome ti oštre sablje? Da. I lepe žene. Polako, grofe. Kasnije ćemo to. Gospod, molim vas da se uozbiljite. Molim vas. Stvar je dramatična. Napadnuti smo. O! Izgleda da smo stvarno napadnuti! Napadnuti smo, družino! Oružje u ruke! Spremaj se za kontranapad! A kako bre puca na nas, ništa mi nije jasno! A to je Majčićini Rusije! Nekakav dirižabl! Dirižabl? Šta je dirižabl? Jao! Ljudi! Majčice mi ručke! Generaš je pao! Ali oni nisu! Neke sreće! Upuca se vam stira! To šta priča, pucajte! Pucajte, izgubi smo Savu! Ne daj Savu! Ne za dugo, ne umire lako! Bežimo! Bežimo! Bežimo, ljudi! Bežimo! Ali, ko je u tom dirižabu? I po čijem naređenju je napao tek okupljenu družinu Dardaneli? To je ono što muči naše junake. Zato idemo brzo u dirižabl. Tamo su nemački agenti američkog porekla, Karaben Nemzi i Halef Omar. Jesi li ga pogodio, Karaben Nemzi? A jesam li ikad promašio, prijatelju Omare? Drži Medvedovku, daj meni Henrijevku. Treba da pomognemo našim prijateljima dole. A njihovi prijatelji dole, to su Jozef K. i dobri vojnik Švejk. Baš kad je dirižabl poletao, a družina Vukašina Katića svim silama bila u povlačenju, ovi austro-ugarski agenti pronašli su pogođenog i onesvešćenog Savu Savanovića. Dizem ti ja zadatak. Samo što sam uzeo ovu vreću krompira, a oni ni pet, ni šest, odmah zaprangija. Švejku, magarče, ostavite krompir i pomozite mi. Ja, Herr Jozef, stižem. Ostao je samo ovaj. Svi su pobegli. Okreni ga. Šta je ovo? Ja sam Savanović, Sava Savanović. U pomoć! Herr Jozef, u pomoć! Smirite se! Smirite se, Švejku, smirite se! Mislim da će sveta vodica delovati na ovu zver. Tako. Nadam se da je zver konačno ubijena i da smo izbili glavni adut onoj bednoj družini. Svaka čast, Herr Jozef! Vi ste genije, pravi genije! Stani! Stao sam!
Šta to bazdi seljačino jedna? Pa ovaj, pokorno javljam her Jozef, iz mene je bazdi beli lukac. Puno ga je šupa u kojoj sam se krio i nisam ništa bio ručao, pa sam... Ajde, ajde, bežimo odavde, budalo. Na neprijateljskoj smo teritoriji. Mogu da nas otkriju po tvom smradu, zato naređujem povlačenje smesta. Razumem, her Jozefka, smesta! Da, da, upravo je Jozef K. Sava Savanović je bio glavni adut družine Dardaneli i suviše vredan igrač da bi ga tek tako ostavili. Vukašin Katić je spremao kontraudar, ali pošto su Švejk i Jozef K. sami izbrisali, on se vratio po Savu i doveo ga u podrum kafane Dardaneli da se kao i ostali članovi družine posluži gazda Čirinim vinom. Eto, tako, tako sam. Gud, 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 gud. Ajde, ajde. Pi, Savo, pi, sveže krvi iz mešine, tako. Znaš kako lepo ide. Tako, vampirčiću moj. Nisam očekivao da će nas ovako rano otkriti. Još i napasti usred Beograda. Ajde, pij, Savo, ajde. Zato moramo da se pregrupišemo. Moramo brzo da delujemo. Tako, Savo, neka klizi, tako, tako, tako. Ajde, vidiš? A u Beogradu, pored dirižabla i vazdušnih tramvaja, čudna vozila letela su nebom. Novi agenti i nove tehnologije cepali su oblake ili malo niže od njih. Među njima jedna posebna dama francuskog porekla na vazdušnom biciklu. Oh, mon die! Prokleta beogradska tvrđava. Uvek mi dokače haljin. Sa svoje letelice na pedale ova lepotica, dvostruki agent, posmatra razvoj događaja. Dama s kamenjama presrela je dirižabl i došla da se posavetuje sa Halefom Omarom i Karaben Nemzijem. Plaćenici su osuđeni na to da se stalno sreću. Izgleda da gospodin Jozef K. nije uspeo. Bio je to smeo, ali lud plan. Nalik njegovom tvorcu. Karabenenzi, šta ćemo sad? No, mon cheri, zar i dalje koristite to ime? Najzad u Evropi smo ili nad njom, a ne više na Orijentu. Zar ne, dragi moj old Shatterhand? Meni tamo dole deluju prilično Orijenta. Uostalom, svi se predstavljamo različitim imenima prema prilici. Vi to znate bolje od mene. Pa, dama s kamelijama sigurno nije vaše pravo ime. Vi ste kao i mi agent, hm? Koliko vidim, situacija se promenila. Možda čak i preokrenula. Moram što pre da se posavetujem sa svojim nadređenima. To znači da se, na moju žalost, putevi francuske i nemačke ovde za sada razilaze. Dobar lov, mon cheri. I zadržite kameliju. A narednog jutra u Beogradu, u svojoj sobi, agenti Jozef K. i Švejk spremaju se da napuste grad. Švejku, umjesto što hvatate zjale i gledate te orijentalce koji glume Evropu, mogli biste da mi pomognete, dođavola! Ali, her Jozef, pa ja sam se već spakovao! Zatvorite taj prokleti prozor i donesite mi moju teglu s leptiricama! Razumem, her Jozef! Znate šta treba da se radi? Leptirice moraju da jedu, pa tek onda krećemo! Ajde, ponudite im svoju krv da ručkaju. Jao, pa što opet ja? Pa uvek posle spalaksam. A šta ako i zapatim nešto? Pa znate da sam već poluinvalid. Ti, bedna kukavice, sam ću. Možda niste svesni toga, ali ove leptirice u tegli, ova čudesna bića, prikupljena su velikom mukom, nemali broj života, dobrih agenata, što vi nikada nećete biti, uložen je u sadržaj ove tegle. Dugo sam ja na ovom zadatku, mnogo pre nego što su mi vas uvalili. I ne pravite takvu grimasu, spreman sam da uradim sve za svoju otadžbinu.
Hajde, hajde, lepe moje male leptirice, izađite. Vreme je za obrok. Ja ću vam dati svoju krv. Poslužite se. Sviđa vam se arijevska krv, zar ne male moje? Tako, tako, tako. Ručkajte, ručkajte moju krv. Tako. Dobro, dobro, sad je dosta, dosta, dosta. Vreme je da se vratimo kući. Agente Švejku, pronađite više te pasoše, pa da se ukrcavamo u nebeski tramvaj. Evo, evo, Herr Josef, evo pasoša, tu su. E pa onda, ukrcavanje i pravac gardoš, to je naša lepa Austro-Ugarska. Hurra, Herr Josef! Jaho, već mogu da namirišem pivo i kobasice. Još malo i stižem u domovinu, idemo! Ne znam, neki drugi nebeski tramvaj nam se približava. To je carina, mamlaze, zaustavi tramvaj! Mi imamo diplomatske pasoše, neće biti problema. Gospodine, bojim se da vaš pasoš ne važi. Ali, Herr službenik, pa tu lepo piše, nema šta crno na belo. Čovjeko muda, čuti, to su oni. Izgleda da su gospoda Austrijanci zaboravili da regulišu kafanski račun od cilja. Kako račun? Kako, što to pričate? A, gospodine Kaba, ne pokušavajte ništa. Jer ako nešto pokušate, umjesto mene, obične cigančice, pred vama stajaće smrt. Vronski, ja. Pobrinite se za vojnika. E pa, dragi moji, došlo je vreme da se ti smiriš. Nemojte, braćo Sloveni, no nemojte? Pa nemojte, molim vas. Tu sam Vronski, pa ja nisam Austrijanac, ja sam Čeh, pa ja sam sa vama. Švejku, seljačino jedno da se niste usudili da molite. Stanite, stanite, pogledajte. Opet onaj prokleti dirižabl! Presreo nas je! Šta ćemo sad? Put nisam dohvatio da pucam ranije, brzaj mi je ta šklopocija, nema šta. E sad ćete da vidite zašto je Hajduk Stanko najbolji srpski strelac. Ne, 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 ljudi, ljudi, ne, ne, tišina, ne pucajte! Ako okrznete dirižabl, sve će eksplodirati, svi ćemo otići u majčinu! Ne pucaj! Ne pucaj! Ne pucaj. Dobar dan, gospodo! Karaben Nemzi, konačno! Pa gde ste do sad? Tu sam, tu sam! Tu sam uvijek u pravom trenutku. Naučio sam to od američke konjice, gospodine K, da stignem uvijek u pravom trenutku. I naravno da odem u pravom trenutku. Ali prvo ću uzeti taoca, gospodjica. O, izgleda, niste upoznati sa mojom biografijom, konjanice. Gospodjice, ne volim da pretim lepim ženama, ali uprkos vašoj biografiji mislim da ćete vi poći sa nama. Debeli, debeli, dalje šake od nje, debeli, da ti moja sablja ne bi presudila. Molim vas, Vronski, smirite se, svi ćemo nastradati. Ma neću da se smirim, baš neću, neću da se smirim, ne dam ja moju koštanu. Ja neću da savijam glavu, hoću da se borim. Tako, iako to znači da treba da se složim s ovim kaurinom, i ja hoću da se borim, ko se moje sablje dotakne. Bez glave ostane u borbu! Ura! U borbu! Ne pucajte, ljudi, ne pucajte! Niko da nije opalio, ni metak! Samo to vas molim, eksplodirat ćemo, otići ćemo svi u param parčan! Oko, neka! Ura! Ura! I kao i odlično. Kada je let žena u pitanju, nastaje sukob, rat, katastrofa. A u ovom našem sukobu, dobro se, novi prvog. Auf Wiedersehen, gospodo! Ne bih vam preporučio da bilo šta dalje pokušavati, jer vaša prijateljica je kod nas. Doviđenja! Ne, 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 ne.
Ne, nije preokret bio u tome što je Karaben Nemzi uspeo da pobegne svojim dirižablom i što je sa sobom kao taoca poveo lepu koštanu, već je preokret bio nešto drugo. Ne! Moja tegla! Moje leptirice, moje ljubimice! Ispala mi je tegla! Ne! To je bio pravi preokret. I to zato što je tegla sa leptiricama pala pravo u ruke Savi Savanoviću, koji je ostao dole na zemlji u kafani Dardaneli. Moja greška je što sam ga ostavio da se odmori, da vidi rane, a sad se plašim da nas je napustio. Jedino mi preostaje da verujem da je bar na strani svog naroda, ako nije lojalan meni. Iako je vampir, Sava je ipak i pre svega Srbin. Ali vampirska duša je ipak usavremnička. Dok ne utoli glad, ne pripada nikome. Sava je vodio svoju bitku i u njoj je pobedio. Čudna buba koju je Jozef K. čuvao i svojom krvlju hranio, pripadala je nekom drugom. Ona je bila deo Savine duše, deo mraka koji Jozef K. ne može da shvati. Konačno, Sava se dokopao leptirice, pojeo ju je i sada osjeća kako mu se snaga vraća, oteo je svoju slobodu, više nije životinja Vukašina Katića. Vi, vi, neodgovorni plejboju, zbog vas sam ostao bez moje leptirice, morat ću da nađem novu ili propade mi plan. Gospodine K., ako vam se ne sviđa kako nemačka strana vodi ovu akciju, slobodni ste da napustite ovaj dirižabl, a novu leptiricu nek vam nađe onaj koji vas je gurnuo, mislim na ovog vašeg idiota Švejka. U međuvremenu, ne mogu da ne primetim da gospođica Koštana predstavlja lep dodatak našem dekoru, a? Zar ne? A da li je stvarno ovaj okom neophodan? Ili za vas ima neko posebno značenje? Herioze, šta je ovo? Ljudi, mi padamo! Padamo, Herka! Spasite me! Kako si glup! Ne padamo, nego se spuštamo ka groblju u okolini Valjeva, da kopamo grobove i da ponovo napunimo moju teglu leptiricama iz tih grobova. Pa sve jedno, Heri Jozef, ovo je užasno. Koja budala vozi ovo čudo ovako kretenski? Halefe, Halefe, vrati ruke na kormilo, izginut ćemo svi zbog tvoje zajebacije. Ma razumem, Karaben Nemzi, razumem, ali hoću da se zna da ću ovu uvredu na račun moje vožnje skupo naplatiti. Skupo! Niko! Niko neće Halepa, Omera, Bena, Halida, Dava, Ha, Ala, Kušara da zajebava! Zato recite ovom idiotu, kako zove, Švejku, da prvi put udaram, a drugi put sečem, sečem! I to ne glavu, nego nešto što će mu više nedostajati. Dobro, dobro, bit će tako, dragi moj Omare. Ne brini, ne brini. A sad, pravac! Valjevo! I mi, naravno, idemo pravac Valjevo. To jest, okolina Valjeva. Nekoliko dana posle one strašne vazdušne bitke, ovde se nalazi i naša družina. Tragaju za svojim odbeglim članom, Savom Savanovićem. Čekaj. Nadam se da me nije prevario. Stanko, gde je ta vodenica? Tu je, blizu, gospodine Katiću. Samo idite za mnom. Dobro. Ubrzo, uz škripu vrata, koja je narušila jezivu tišinu kolubarske noći, družina Dardaneli ulazi u vodenicu Save Savanovića.
Sada vi kasnite, gosim Katiću. Nećete mi zameriti, nisam vas čekao gladan. Savo, pa šta si uradio sa vodeničarem? Zar se ne sećate? Ne. Ja sam bio vodeničar. Ovo je moja vodenica. A ono tamo preko potoka, tamo su moja pogana braća koju sam tolike godine čuvao da ne pređu vodu i dave narod. Ali vi to niste znali. Niste hteli da cenite. Ne žalim ih. To odavno nisu ljudi. Sebe žalim. Jer sam protiv volje i dalje udružen s vama. Ali Srbija je moja zemlja i ja ću pomoći. Moramo sprečiti strane agente da vršljaju našom zemljom. Savo, hvala ti, Savo. Narod će ti ovo pozlatiti, moj Savo. Idemo! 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 Sava Savanović po obećanju vodi družinu Vukašina Katića do groblja, na kome se već danima, kako kažu tamošnji stanovnici, vrše iskopavanja i pojavljuju nečiste duše. Ljudi, šta je ovo? Ko u prašumu da smo došli? E, Bogu hvala, konačno sam na terenu koji mi paše. Ma more, pašćeš ti meni zelenu travu, ali dozdo. Tišina, tišina, tišina vas dvojica. Opet se svađate. Moram, samo ostati. Blizu smo. Tiho sada. Dokle više, Kjerka? Pa mrtav sam odavno. Pa celu noć kopam u grobove. E, mrtav si stvarno ako mi ponovo ne napuniš teglu koju sam zbog tebe izgubio. Ama gde je? Nema onoga što tražimo. Aha, evo ga, gospodine K. Je li to demon? Jeste. Iz usta mu izlazi leptirica. Držite je, Švejko. Opa, evo je. Moja je. Napunit će ti vi vašu teglu opet, Kjerka. Aha. Ovo je tek hrana za prvu generaciju mojih neživih vojnika. Sa njima bit ćemo nepobedivi. I to je samo delić onoga što moj projekat može da pruži u nastupajućim ratovima. Vidjet ćete uskoro. Daj teglu, mamlaze! Izvolite, Herka! E, tako, tako, moje leptirice. Opet ste to. Gospodine K, da li vam je to dovoljno leptirica? Predugo smo u Srbiji, postaje sve opasnije. Idemo! Ha-ha! Ne ideš ti nikuda, ani ti, gospodine K. Vrati što je moje, vrati leptiricu. Ne pada mi na pamet, borit ću se. A šta ćeš s tom bednom sadnicom? Da te držim na odstojanju, dok ne dobijem na brojčanoj nadmoćnosti i satrema s jednom za svakda. Ti i čija vojska? Moja, moja vojska! Šta je bedni torčara? Iza groba si se zakrio. Vidi kolika si kukavica. Sluša ti, vidi koliki sam ja. Veći sam od tebe. A zato što si rekao da sam kukavica, e, ubeću te. Ubeću te od islamske vas. Koga da ubeš? Ubeću te, ubeću te. Imamo sad zajedničkog neprijatelja. Pucajte! Pucajte na njih! Pucajte! Pucajte! Mislim da ovo nije bio vaš plan, gospodine K. I to sve zbog vaših leptirica. Kako ćemo sada da se izvučemo? Ne brinite, tu je moja vojska! Moja vojska, šta pričate, ne vidim nikoga! Pa to mi jeste tajna, to je vojska demona! Oni su nevidljivi! Napred, narode moj! Juriš, vojsko moja! Juriš! Kakvi su vam dobojnici? Ne vidim ih nigde! Ali vidite kako pucaju! Pojavili su se na vreme! Pružili su nam ostupnicu, zar ne? Odavno sam želeo da ih isprobam i potrošim u pravo jači! Dobro, dobro, gospodine K. Hajde, hajde da bežimo odavde. Ne moramo baš sad da poginemo. Stanite, stanite! Imam utisak da smo nešto zaboravili. Vejk, Vejku! Magarčino, gde si? Vejku! Idiote! Ma pusti me tu budalu, gospodine K. Hajde da bežimo, hajde! Idemo! Vejko! Vejko!
Jozef K. i Karaben Nemzi dali su se u bekstvo. Paljba, pucnjava, zveketanje koplja štitom, mačeva, trajali su još taman toliko da njih dvojica stignu do dirižabla i sačuvaju živu glavu. A onda sve je naglo utihnulo. Družina Dardaneli istražuje teren na kome se odigrala ova neverovatna bitka. Gdje su? Gdje su im tela, ljudi? Nema ni jednog jedinog tela. Kako ne? Pa, zar smo se protiv duhova borili? Evo ga jedan! Ljudi, kako je unakaže! Pa nisu baš nešto posebno, a? Nisu još uvek nešto posebno ti njihovi duhovi, ali... Bojim se da će ih usavršiti, da ćemo ih uskoro vidjeti na našim granicama i ne samo na granicama. Zato ćemo mi sad za promenu da smislimo nešto pametno. Šta? Hej, hej, vidite vamo, vidite, izgleda da i mi imamo taoca. Vidi ga, vidi ga gdje se sakrio. Da, dobro jutro. Gospoda, nisu zlopamtila, nadam se. Nismo, Bože, sačuvaj. Ne, nemojte, ja sam slab uma. Pa ja sve vidim, ali nikad ništa ne shvatam. Je li ti, Švejk se beše zoveš, jel? Jeste, gospodine, Švejk, ali nisam ništa kriv. A da ti, seljačino, ovim dobrim ljudima kažeš gde su se zaputili tvoji pajtaši? Gde su se zaputili? Gde vam je baza? I neće ti faliti dlaka s glave. Ajde, pričaj! Ne smem, gospodine, pričaj. Svega mi. Her Jozef bi me ubio. Her Jozef ti je daleko. Ali ne brini, mi ćemo to uraditi umjesto njega. Jao, nemojte, molim vas. Pa ja sam glupi, ništa ne shvatam. U stvari, vidiš, Vejk, nećemo te ubiti. Ima i... Gorih rešenja. Ima. Stanko. Ovde, gospodine Katiću. Vidi, Stanko, baci ovog kretena u jamu sa ostalim gubitnicima ove naše bitke. Taj kukavni kilavac nam i ne treba, ili tako? Sa najvećim zadovoljstvom, gospodine Katiću. Tako je, Stanko. Jao, majčice moja mila. Nemojte. Nemojte, molim vas. Nemojte. E, a sad, družino moja, idemo dalje. Švejku! Zdravo, Švejku! Idemo! Dobro, idemo. Kuda? Kuda sad, Vukašine Katiću? Potrebne su nam informacije. Informacije? Hoćemo da znamo protiv čega se borimo. Tako je. Upravo je, grof Vronski. Pa ne možeš nas voditi ko slepce u smrt. Ne može. Ja se smrti ne bojim, to da se zna. Ali sada se sa Karađozom slažem. Kuda nas vodiš i protiv čega se boriš? Pa kako je? Dobro, čekajte, ljudi, polako. Dobro, reći ću vam, u stvari, samo ovoliko. Važno je da smo ih i za sada osujetili. Mislim na agente velikih sila. Ali pobedu moramo odneti mi ili će doći do velikog rata. I još nešto. Moramo da se spremimo za novu akciju. Moramo... Ma kakvu akciju? Čekajte, ljudi, postoji pećina, u stvari, ceo podzemni kompleks u Bosni. Aha. Priča se da je tamo prava pravcata prašuma i da se dolazi samo vazduhom. Pripremite se za pokret, ljudi, idemo! Ali kako kad ne znamo tačno gde je ta pećina? Idemo! I baš u tom trenutku, u trenutku kada Vukašin Katić nije imao odgovor i kada je pretila opasnost da će doći do velike pobune unutar družine Dardaneli, iz vazduha se na svom biciklu pojavljuje naša omiljena francuska agentkinja i donosi nadu za spas naše družine. O, dragi moji, možda ja mogu da pomognem. Margaret Gautier, drago mi je. I nama. Vi se ne morate predstavljati, znam ko ste. Ja nju znam, kurtizana, špijun, dama s kamerijama. Ne verujem Francuzima, ni ženama. Dobro, pusti ženama. Verujete mi ili ne, može, i nemate puno izbora, a boga mi ni vremena. Ako se ne varam, tražite određenu pećinu u Bosni. Da, upravo tako. Da. Ako pristajete, odvešću vas do bližnje pećine. Možda otkrimo neku tajnu vezu sa onom u Bosni. A vazduhom ne možemo, vidjet će nas. Čekajte, ljudi, pa imamo ovu gadnu neradničku beštiju, ovu pobegulju jazavca. Nek prokopa tunel,
nek nešto uradi. Ima brat bratu 25 kila, a jede za petorinu. U pravu ste, braćo, tako ćemo i uraditi. Jazavac će nam prokopati tunel. Madame Gauthier, vodite nas. A za to vreme, ispred pećine u Bosni, o kojoj naši junaci govore, već se nalazila dobro poznata grupa stranih agenata sa svojim taocem, lepom cigančicom Koštanom. Užas! Ne želim da silazim u tu pećinu. Tamo su polu raspadnuti leševi, odvratno je. Ne bojte se, draga Koštana, ružni su, ali i moćni, moji vojnici. Dakle, šta je zapravo ovaj vaš projekat? Hoćete li nam najzad reći, gospodine K? Pravim nam vojsku kojom ćemo pokoriti svet, moji saveznici. Ka, nema potrebe da dalje mučimo našu gošću. Dajte da se sklonimo od te jezive pećine. I šta su uopšte ti groteskni stvorovi? U balkanskim gudurama postoji jedna endemska, skoro pa mitska vrsta. A nije valjda? Da, takozvane leptirice. Mogu se naći kao paraziti u nepropisno sahranjenim ljudima koje ih dižu iz mrtvih. Ili kako to ovde kažu, po vampiruju. Strašno. Da, ali nešto sam otkrio. Leptiricu ekstrahujem iz prirodnog vampira i unesem u svež leš, kakve naša austrijska carvina obilato koristi, i automatski ga pretvaram u vampira. E sad sledi najvažniji deo. Navodno, duša vampira ili ono malo što je ima, prenesena je u samu leptiricu. Nju zato pažljivo hirurški vadim iz njenog domaćina i koristim je za buduće transformacije. Neverno. Da, nažalost, brzo se troše, ali ja zato dobijam poslušna, snažna bića, neosjetljiva na bol, savršene vojnike! Ej, braćo, izgleda da ih je jazavac konačno nanjušio. Pogledajte, prokopava nam put dalje. I što je, i sad do Bosne pešice? I dalje pod zemljom, ovim tunelom, ko krtica, a? I do Bosne, i do kraja sveta. Ali već sedam dana putujemo ovako. Ne mogu više. Ma čuti, čuti. Šta misliš, kako je tek meni ovako debelo da se provlačim kroz ovo? Sad mi je tek jasno kako je mučnom Savi kad samo noću može da promoli glavu. Sunca nisam video već sedam dana. Ja. Izdržite još malo. Siguran sam da uskoro stižemo. No, nemoj, stižemo. A kako ste tako sigurni? To da stižemo, pričate nam već sedam dana i noći. Jeste. Šta? Tiše, tiše. Šta je? Slušajte. Da. Slušajte. Bar je to neko veselje tamo gore na površini? Psst. Tiho. To su oni. Ko? Naši neprijatelji. Neprijatelji. Malkice su se opustili i raspojasali, rekao bih. Ali prevremena, braćo moja, prevremena. Samo tiho. Idemo gore na površinu. Moramo da ih šta? Iznenadimo. A, tako je, tako je. Zvonite, gospodine, sam. Želeo sam kod onih akrepa u pećini. Dajte mi još jedan viski. Jedan viski. Nema potrebe, Omare, ja ću. Navikla sam da služim. Piće. Ja, što ste ljubavni, gospodice. I pored toga što ste tako lepi. Stanite, stanite. Šta je to? Šta se ovo čuje? Priviđe vam se, gospodine, ha, izgleda da ste vi malo više popili, a? Ne, ne pričinjali se ništa. Ne, to putinji zemlja. Kada se potvara, odraga se! Aha, pa!
Komando, neprijateljska! Veselite se, nas ne zovete, a? E pa, prijatelji moji, stiglo vam je iznenađenje. Predajte se. Svi se s mesta predajte. Ajde, svi. A ne, gospoda moja. Naprotiv, prevarili ste se. Mi smo vas očekivali. Kako? Izdani ste, gospodo. Izdani. Znao sam da ćeš nas ti izdati, Turčine. Znao sam. Ma ne, nego sam ja znao da ćeš nas ti izdati, Kamine jedan. Nisam ja izdajnik, nego si ti. Ti si nas izdajnik. Stanite, budale. Šta je? Pa zašto se prepirete? Ja sam vas izdala. Molim, šta? Moja koštana izdala mene. A sada, gospodo, više vas ništa neće spasti sigurne smrti. Čak ni taj prokleti živi vampir Sava Savanović kojeg kontrolišete. Katiću, vi imate jednog vampira, a ja hiljade. Treba samo da ih oslobodim. Ljudi, pogledajte, vampiri Jozefa K. Okupili su se oko našeg Save. Pogledajte, obožavaju Savu. Oni prođi kao pol. Prokleti ovaj njihov vampir. Zašto ga neko ne zaustavi? Zašto ga neko ne zaustavi? Zaustavite! Pa ne mene. Zašto mene? Rekao sam da... Šta kažete? Kako sam ga učutkao? Saobe! Ne, pa to je trebalo da budem ja! Ja je trebalo da ga probodem svojom sabljom! Sram te bilo, Kaurine! Ubio si ga nečasno iz puške! Sleđa! Platit ćeš mi, Kaurine, znaš! Platit ćeš mi! Umare! Hajde da mi bežimo dok je vreme! Gde si parkirao naš dirižabl? A gde? Neću da bežim, ne prošim te, Amora. Niko na svetu ne može da pobedi Hači Kari Hvave Fomera bez... Tako! I njega smo sredili! I njega! I to mojom sabljom! Pa sad ćemo i ovoga pijanoga! Nemojte! Hoćemo! Nemojte, braćo Srbi! Nemojte! Ja vas volim! Ja sam Šajze! Ceo nemački narod je Šajze! Vi Srbi ste najbolji! E pa malo si se zeznuo, najbolji. Prijatelju! Ja nisam Srbin i zato ću te probostiti! E tako! Sad smo sa svima završili. Dobro je. Hvala Bogu, svaka čast, družino. A hvala Bogu i svi spisi Jozefa kao eksperimentu sa vampirima su tu. Sačuvani su. Možda će nam zatrebati. Ali ja ću ih uništiti, Katiću. Neću da dirate više moju braću. Ne, sad, Savo, nemoj, molim te, Savo, molim te, nemoj. Uzalud me moliš, Katiću, uzalud. Zapalit ću ih. Nemoj, Savo, pobogaj, neke stvari ne treba da postoje. Ti i ja smo s ovim završili. Savo. Računam, vratit ćeš mi moju dušu. Upravu si, Savo. Izvoli. Leptirica. Tvoja je, Savo, kao što sam ti obećao. Hvala, Katiću. Vi ste ipak pošteni igrač. Ako vam nekad opet budem zatrebao, znate gde da me nađete. Družino Dardaneli, gospodine Katiću, s Bogom za sada. Bogom, Savo. Epa, družino moja, šta da vam kažem? Za sada je sve dobro ispalo. Zato... Ajdemo nazad u naše Dardanele da se potkrepimo gazda Čirinim vinom. Idemo! Ajdemo, družino! Idemo svi! I tako, završila se i ova epizoda u borbi protiv stranih agenata koji vršljaju Srbijom. Za sada sve je dobro, ali bojim se
samo za sada. I zato verujem, zapravo siguran sam, nastavit će se. Uloge su tumačili Milan Mihajlović, Dragan Vujić, Branka Pujić, Branislav Platiša, Lepomir Ivković, Miodrag Milovanov, Vladan Živković, Dejan Čavić, Božidar Stošić, Snežana Kovačev, Dubravko Jovanović i Dragomir Čumić.